Ivana, ajde da krenemo od dnevnjaka. Ti si bila jedan od, ajmo reći, najautentičnijih likova. Tvoji likovi su bili jedni od najautentičnijih i uglavnom su bili slični. Da li možeš da mi kažeš koji ti je onako ostao od tih klipova posebno u pamćenju? Da, bili su, da, hvala ti, kao što misliš da su autentični, mislim, zato što su kao nekako, valjda, građeni nešto kao blisko meni, mada to sad zvuči strašno, jer su kao te devojke nekako, ali, pa najbliža mi je, valjda, bila gotičarka, ono, ne znam, mislim, zato što nekako kao, sjeća se da se pojavio se neki taj lik napisan na papiru kada su oni to pisali i kao ko će to da igra, da li će mrđa, ovo ono i ja sam bila u fazonu pa ja imam piercing, ovo ono kao bila bi fora, kao izgledala bi kao taj lik. Mislim nije kao da mi i strana kao ta muzika i taj ceo fazon, ali onda nekako da, u jednom momentu sam kao skroz u to nekako se, ono, polu je to krenulo da bude izmišljeno, a onda sam ja nekako uletela u taj trip kao i sama krenula tako isto da se furam. Da li si, to sam baš htio da te pitam, to je jako ono bitna stvar, koliko ti likovi imaju dodira sa tvojom pravom ličnošću. Ti si bila, čini mi se, i rejverka Da. u Dvokutu. Nekako sam ja, pre nego što sam te upoznao, više te doživljavao nekako u tom fazonu. Da li je to tako? Pa ja sam kao, mislim, izlazila sam ja na rave žurke, ali u suštini mene ta, ja sad kada sam potpuno prestala da izlazim, imam 150 godina, onda kao, kad razmišljam o to da sam išla na rave žurke, sam u fazonu, ali ja tu muziku ne volim. Ali, kao, ne znam, išli smo na žurke jer nije bilo šta drugo, pa smo išli na žurke, mislim, koje god kao, a bili su samo rave. Da, Zaboravila da sam. li si više rejverka Uglavnom, ili gotičarka? pa više sam gotičarka. Tu i dalje volim goth muziku. Mislim, i kao, generalno, to, taj ceo trip. Aha, ceo lifestyle. Da. Da li to postoji dalje? Nekad se znalo šta su, brate, gotičarke, najčešće iz KST-a, sa onim cokulama i Dobro. liče na Bože sačuvaj. I da li ti fedovi postoje i dalje? Čini mi se da klinci apsolutno više to ne Da, rade. mislim da ne postoji, mada su mi pričali drugari, imali su svirku nekoj sad u Novom Sadu, u Crnoj kući, neku metal svirku. I sad moji drugari kao koji su moje godine su otišli na svirku i kažu da je bilo jako puno klinaca u nekim majicama, s nekim frizurama i nešto što meni bilo potpuno kao nisam mogla u to da poverujem. Ne pričam sad gotičari, nego uopšte kao, jer se meni činilo da uopšte ne postoji više ni kao, Metalike, da, kao takozvane nikako metalike. kao, mislim, ne vidiš više klince kao da se čudno oblače i to. Meni se čini da nekako kao ja sam to u srednjoj furala i to. I onda, okej, kad je bio dnevnjak, onda sam se setila svih tih kao tripova, onda sam to nekako vadila, kao, i sećala se kakvih je tu bilo riba, i ono, kao, i kako sam ja, dobro, ja sam pre bila pankerka, kao, nije mi kao toliko goth bilo, ali onda, kao, zbog toga. Ali sam htjela da kažem, da, pitao si me koliko to ima veze sa mnom, mislim, to je sve na neki način mislim, jako iskarikirano, ono, znaš, kao vidiš neku kao možda svoju karakteristiku, pa je ovako staviš pod lupu, pa je ono kao uvećaš za 300%, razumeš, pa kao od toga napraviš nešto, ne kao da stvarno ima veze sa onim kako se ja ponašam, pošto ti klipovi su, mislim. U tim klipovima je to kao i poenta da se pokažu ne dve ekstremne varijante Da. ljudi koji imaju suprotstavljena mišljenja negde i Da. da to onda bude smešno. Da li su recepti za klipove dnevnjaka tako jednostavni? Ju, ne sećam se. pa oni su pisali te klipove, mislim, kao ono, Milak, Miki,
ta ekipa. Mi smo kao, u suštini, mi smo bili filmska ekipa. Tijana, ja, Žare snima zvuk, Tijana je bila producent, ja sam bila reditelj, ali smo mi tako uletali da igramo i kao po potrebi kad nema ko, mislim, da. Kako si se upoznala uopšte sa celom ekipom, kako je došlo od toga da sarađujete? Pa ja sam studirala na akademiji režiju i to je valjda bila neka fora da se napravi kao da mi nešto na akademiji radimo, da nešto da se kao nešto praksamo, jel da? A oni su valjda imali neki deal sa RTV-om i onda su oni nas spojili. Valjda je deka naše akademije nešto tu kao predložio da mi tu budemo ta neka kao ono, filmska ekipa koja će to raditi, a oni da budu kao neko ko ima, oni su želeli da radite skečeve, mislim, nije došla inicijativa od nas. Oni su vas praktično našli, onda ste se skapirali. Pa, spojili su, RTV i Akademija su nas spojili, nismo se čak ni mi našli, mi smo se upoznali, ja sam ušla kasnije, bila rediteljka prvo Sonja Rakić, pa onda ne znam šta bilo, jedan dan me zvala ono, koleginica sa produkcije kao, e, hoćeš da dođeš na snim, dobro. Dešavalo se često u istoriji kinematografije da neko režira s pozicije glumca, to se dešava. Ali ne znam koliko se puta u istoriji desilo da neko glumi i ima scenu seksa, a da istovremeno režira. Da, to je bilo u onim bloopersima, je bilo kao, ajde, akcija. Pa da, ne znam baš kao, nisam istraživala koliko je toga bilo, mada mislim nije neobičajno da se reditelj pojavi kao u nekoj sceni, zato što hoće, mislim, sad u kao istoriji kinematografije, mada ne bi to sad poredila sa kinematografijom. Dobro, naravno. Kao, ali... pa, u ostalom, mislim, i ja sad kao radim film gde sam ja, bukvalno, radim dokumentarni film, dokumentarni u kom sam ja glavni lik, zato što ja pričam svoju priču, koja, znaš, kao, koja mi se desila, prosto nema ko drugi, znaš, kao... Nego, to sam ja. I moram samo sebe da režiram i snimam i... Ali u ovoj igranoj varijanti ti moraš istovremeno da glumiš i da paziš na to kako glumiš, a da paziš i na sve ostalo. Pa zapravo ne, paziš, mislim, dok si ispred kamere, mislim, nemaš pojma šta se dešava u suštini, ono. Da, da, znači... Kao, pray for the best, mislim, ono. Ili pogledaš posle, mislim. Da, a kako... Kako viš tu razliku između snimanja skečeva za YouTube i snimanja ozbiljnog filma i šta više gotiviš? U suštini je to na kraju dana ista stvar. Meni je malo sad kao, nisam dugo, kao ne sećam se kada je to bilo poslednji put kad smo snimali te skečeve, ali snimanje ima iste karakteristike, čekanje, dugačke pripreme, kašnjenje, kad glumci ne znaju tekst, znaš, kao ponavljanje, to su sve u suštini iste stvari koje imaš i na filmu, imaš i na, ono, mislim, naravno, postoje ljudi ko, sad je ispalo da prozivam ljude da li ne znaju tekst, naravno da nije da svi ne znaju ili da nisu spremni, ali se dešava i da nisu spremni, tako, mislim, nekako postoje sve te karakteristike koje čine to sve nekom vrlo sličnom atmosferom koja onako nekako dugo traje, to svima izgleda da je jako uzbudljivo, kao dok se to radi, onda svi kad dođu na set kao su u fazonu posle pola sata, trš, ono kao ju, ali ovde dosadno, da, mislim, ima to dosta sličnih karakteristika. Ali dobro, ovde imaš malo više kao možda slobode. Da, improvizuješ i tako. Da, u skečevima, da. Kad smo već... Pa i na filmu, u stvari, izvini, zavisi kao sa kakvim rediteljem ko radi. Pa, mislim, ako je reditelj otvoren da se, ono, improvizuje nešto, improvizuje se.
Kad smo već pomenuli film, to je dokumentarac o tebi koji sad trenutno radiš, da li nam možeš reći kako se zove i šta je zapravo suština i sadržaj tvoje životne priče? Dobro. Zove se Carlito ili Kako sam postala zlostavljač pasa. To je film, zove se Carlito po mom psu, koji je slično kao ovaj pas koji je bio malo pre u studiju, tako crni mali zlotvor koji jako puno laje. A zapravo se priča zavrtela oko toga da sam ja usvojila njega kada je imao 2 meseca, pronašla sam ga na ulici. I sad to je ono, pas s ulice, koji je, mislim, ne znam kako to da objasnim ljudima, kao to ljudi ne mogu da razumeju, kao kad imaju rasne pse, nije isto kad uzmeš crnu, ono, znaš, kao crnog psa s ulice koji bukvalno, znaš, kao je neki miks gena ludilo. I uglavnom, sad sam razdužila tu oko psa. Nebitno. Da, uglavnom. Carlito, ja sam ga našla kada imao 2 meseca, usvojila ga, on je bio nemoguć. Jeo sve sa ulice, trovao se, jedan dan smo išli kod veterinara da bi dobio injekciju, zato što se otruje, pa moraju da mu daju neke lekove. I uglavnom, on kad ode kod veterinara, i sad se to dešava, pošto je zaštićen kao beli medved, ne možeš da ga dresiraš, kad ode kod veterinara i tada, sa ta 2 meseca, 3 i koliko je imao, ne znam, je potpuno izujedao ono kao veterinare, to sve krvi do kolena, razumeš, ludilo. I oni su mi rekli, imat ćeš problem ako ga ne dresiraš, na kraju krajeva makar da ga dresiraš u smislu da te sluša, da ne jede stvari s ulice i to. Dobro, u tom trenutku je meni već nekako svi kao kreću da ti govore, znaš, kao, mama, moraš da pa, moraš da ga dresiraš, ne možeš tako, jer kao bukvalno su ljudi u fazonu kao tebe pas urniše, razumeš? I dobro, i ja sad kao, dobro, ja ću sad da preuzmem tu stvar u svoje ruke, razumeš? I ništa, mu proba nešto opet da pojede suvice, ja ga nešto čušnem, mi tu imamo neki fajt. To neko snimi, taj video izlazi na stranici Leviatana, ja postajem zla, debela žena koja zlostavlja pse i onda kreće ono kao linčovanje preko društvenih mreža i to je nekako kor priče. E sad, tu ima svašta, naravno. Sećamo se, naravno, svi toga momenta. Gde, naravno, uvek kad se nađe mnogo, mnogo ljudi koji su za i protiv tebe, kad su onako militantni oko toga da budu za i protiv tebe, upadneš u ceo taj kolosplet nečega što nazivamo cancel kulturom. Da. Kakav je osjećaj biti predmet kontroverzne debate? Zanimljivo je to što nekako u tom trenutku kad se to desilo, to je bilo šta 2000 i ono kao mozak i godine. Nebitno koja godina. Dobro, ima jedno 3 recimo. I u tom trenutku to još nije bilo toliko, nije se tako pričalo o cancel kulturi, nije se toliko pričalo o tome da li si ti na neki način zlostavljan, nekako imam osjećaj u poslednjih godina dana svi baš o tome pričamo i kao jako je to, znaš, kao. U tom trenutku to nije bilo tako aktuelno i nije se o tome toliko govorilo i ja bukvalno nisam znala šta mi se dešava. Bukvalno. Ja sam ono bila potpuno šokirana. Mislim, ja se sećam i dalje tog trenutka, kao izlazim iz teretane i vidim kao Leviathan tagged you i kao, i odjednom, ono, znaš kako Instagram odjednom ti pusti, razumeš, ono, poruke, komentari i kao, ja mislim prvo da je neka greška i onda kao vidim da sam to ja, mislim, prosto taj osjećaj kao. I onda neka vrsta panike, mislim, to je jedan ogroman proces kroz koji ti onda posle, kroz koji sam ja prolazila, gde ti prvo misliš, mislim, ja sam jako dugo mislila da
ja treba tog psa da vratim na ulicu, da sam ja stvarno zlostavljač, zato sam nazvala i film kako sam postala zlostavljač pasa, mislim kao da se malo i našalim sa tim sad sa ove distance, ali u tom trenutku stvarno misliš, je, ono, mislim, kao, možda je u meni isplivalo sad nešto što nisam ni ja znala da postoji u meni. A dobro onda vremenom, jel da kreneš da kapiraš da to nije sve tako crno-belo. Pogotovo što imaš to, čekaj, ako sad hiljade i hiljade ljudi kaže da si ti to nešto, šta onda menja, mislim, ako ti jedino znaš da ti nisi, ili ti i tvoji prijatelji, jer, na primjer, moji prijatelji su se kačili kao, oni su odgovarali tamo, čekajte, pa znate Ivanu, pa ona je imala zlatnog retrivera od kada je imala 6 godina, pa onda, znaš, kao 14 godina imala Lunu, pa je onda usvojila ovo, pa, znaš, kao, ali, mislim, ti znaš da to znaju tvoji prijatelji i ti, kao, ali, kad gomila ljudi misli suprotno, kao, šta je, znaš, kao, kreće realnost, bukvalno, da se, onako, da ti se cepa u glavi. Jedno od najpopularnijih, jedno od najvećih književnih dela svih vremena govori upravo o takvoj situaciji, proces Kafkin, gde se čovjek probudi i shvati da je kriv. Da. U digitalno vreme čoveka ne proganja ona mašinerija koju je Kafka opisao, proganja ga digitalna mašinerija. Da li si drugačije krenula da gledaš na ljude koji zbog influencinga psihički obole i šta misliš o celoj toj situaciji? Pa meni je bukvalno kada se dogodio taj klip i to sve, meni je to bukvalno kao potpuno mi promenilo način percipiranja stvari. Mislim da sam do tada gledala kao, stvarno sam nekako kao malo dete gledala na sve to, kao svi hoće dobro i samo kao to je sve okej i svi, znaš, kao, i onda odjednom, au je, mislim, sad da kao, ali shvatiš da postoje neki ljudi koji se okupljaju oko nečega da bi, mislim, u smislu tako, znaš, kao ti ljudi koji ti ostavljaju te komentare i to, posle to nekako si kao, sad je to postalo kao dobar dan, možeš misliti, mislim, kao neko ti ostavio kao neki gadan komentar, ali nekako do tad kao sam mislila da kao, o što bi te neko kao napadao ako nema razloga, ali očigledno nije tako. Da misliš, da li si razmišljala nekad o ljudima koji su na tako nešto oguglali, kojima je to postala svakodnevica, kojima nije ništa da ih cela Srbija mrzi i da ih sutra cela Srbija voli? A šta misliš, kao, šta me pitaš u stvari? Evo, konkretan primer, ne znam, eto, Baka Prase, na primer. On je dosta puta bio top tema u zemlji zbog nečega. Da. I onda jednostavno cela zemlja formira određeno pozitivno, odnosno negativno mišljenje o tebi i tebi je to postalo dobar dan, ono. Da. Pa, ja mislim da je kao, da je, prvo, verovatno se dosta ljudi vodi i onim principom da kao ne postoji loš otprilike publicitet, a mislim da ima i toga da na neki način je zapravo to oslobađajuće, jer ako ti imaš neki kao centar gde ti znaš šta si ti i kao imaš neku, ono, neku stabilnost u smislu da ne može da te poljulja sad ako gomila ljudi misli ovo ili ono, ili ko zna šta misli o tebi, ti znaš kao šta si ti, onda, mislim, šta, ako se to menja, jedan dan je ovo, drugi dan je ovo, ne može tvoja percepcija tebe, niti tvoja kao raspoloženje, da se onda svakodnevno šalta između toga kako će ljudi da te, a ljudi će te percipirati kako im se, ono, ovaj, znaš, ono, svako gleda iz svog nekog, to sam radila na terapiji.